mali brat George, ovo je mama prase, a ovo je tata prase. Peppa prase. Dinosaurus se izgubio. Georgeova omiljena igračka je gospodin Dinosaurus. Dinosaurus! George voli dinosaurusa. George ponekad voli da plaši Peppu gospodinom Dinosaurusom. Ovo je strašno! Za večerom gospodin Dinosaurus sedi pored Georgea. Šta ja to čujem? Da li si to bio ti, George, ili gospodin Dinosaurus? Dinosaurus! Za vreme kupanja George deli kadu sa gospodinom Dinosaurusom. Laku noć, Peppa. Laku noć! Laku noć, George. Laku noć i vama, gospodine Dinosaurus. Kada George ide na spavanje i gospodin Dinosaurus spava sa njim. Georgeova omiljena igra je da baca gospodina Dinosaurusa u vazduh. Ui! I da ga hvata kada pada. Ui! Ui! Peppa i tata prase igraju dame. Ja sam pobedila, tata! O, svaka čast, Peppa. George? George, šta se desilo? Dinosaurus! George? Da li si izgubio gospodina Dinosaurusa? George je izgubio gospodina Dinosaurusa. Ne brini, George. Naći ćemo Dinosaurusa. To je posao za detektiva. Tata, šta je to detektiv? Detektiv je veoma važna osoba koja je dobra u pronalaženju stvari. Ja sam dobra u pronalaženju stvari. U redu, Peppa je detektiv. George, ja sam detektiv. Pomoći ću ti da pronađeš Dinosaurusa. Možda, ali detektiv bi trebalo da postavi Georgeu neka jednostavna pitanja. George, gde je Dinosaurus? George ne zna gde je gospodin Dinosaurus. Detektiv bi mogao da pokuša da pogodi gde je gospodin Dinosaurus. Ja znam gde se on nalazi. George uvek nosi Dinosaurusa sa sobom na kupanje. Dakle, Dinosaurus je u kadi. Gospodin Dinosaurus nije u kadi. O, ja znam gde se Dinosaurus nalazi. George uvek spava sa Dinosaurusom u krevetu. Znači, tu je Dinosaurus. Gospodin Dinosaurus nije u Georgeovom krevetu. O, Možda bismo mogli da ga potražimo u dvorištu. da, u dvorištu. Baš sam to htela da kažem. Gde je gospodin Dinosaurus? Gospodina Dinosaurusa je veoma teško pronaći. O, Dinosaurusa nigde nema. George, ti voliš da bacaš gospodina Dinosaurusa u vazduh. Da ga možda ovoga puta nisi bacio previsoko. Eno ga, ja sam ga prva videla. Svaka čast, Peppa. Ti si stvarno dobar detektiv. Dinosaurus. George je veoma srećan što ponovo ima gospodina Dinosaurusa. Ui. Možda i nije tako dobra ideja da se igraš sa dinosaurusom pored drveća. Dinosaurus. Uloge tumačili Jelena Đorđević, Ana